Uvaženi predsjedniče, dragi učenici i predavači, dragi gosti i prijatelji Matice Srpske, čast mi je da vam u ime letopisa Matice Srpske, najstarijeg književnog časopisa u Evropi, poželim toplu dobrodošlicu u Maticu Srpsku, najstariju srpsku književnu, kulturnu i naučnu instituciju. Matica Srpska i Centar za istraživanje i popularizaciju srpske književnosti, koji deluje pri odseku za srpsku književnost Novosadskog filozofskog fakulteta, organizovali su i ove jeseni i zime drugu po redu blogeramu, kurs pisanja blogova za učenike završnih razreda novosadskih srednjih škola. Prošlogodišnji kurs pokazao se kao veoma uspešan, zahvaljujući pre svega našim divnim i dragim predavačima Milošu Jociću i Marku Tošoviću. Molim da ih najtoplije pozdravimo. Kojim se ovom prilikom najsrdačnije zahvaljujem, što pokazuje činjenica da se ove godine za pohađanje istog kursa prijavilo daleko više polaznika, a s druge strane kurs je prvi put zaživeo u Subotici i to takođe sa veoma dobrim odzivom. Tokom trajanja blogerame, polaznici kursa napisali su više od 100 autorskih radova koji se nalaze na sajtu i Facebook stranici ovog kursa. Časovi su zamišljeni i ostvareni kao moderna interaktivna predavanja gde su polaznici pod mentorstvom predavača, saradnika centra, čitali i komentarisali druge polaznike, ujedno razvijajući svoje sposobnosti čitanja i kritičkog razmišljanja. O ovako utemeljenoj i zavidnoj kreativnosti ovih dragih mladih ljudi imaćemo prilike da se uverimo i tokom večerašnjeg javnog čitanja blogova. Na samom početku obratit će vam se profesor dr. Dragan Stanić, predsjednik Matice Srpske. Potom ćemo čuti i naše predavače Miloša Jocića i Marka Tošovića, a na posledku, odabranim odlomcima iz svojih radova, predstavit će nam se i polaznici kursa, kojima će nakon čitanja biti uručeni i prigodni pokloni u svojstvu neke vrste simbola uspešno završenog kursa. Zamolila bih za pažnju da počnemo. Dragi predsjedniče, izvolite. Poštovani, mladi, kreativni, daroviti, pametni ljudi, ništa lepše u Matici nego vidjeti vas u ovolikom broju. Maticu su stvarali, zapravo nešto stariji od vas, ljudi, 30-godišnjaci negde, ali kad vidim vas ovde koji ste srednjoškolci ili na fakultetu tek u ovakvom broju okupljeni oko jednog projekta koji zaista ima svoje dobro utemeljenje, dobru osnovu, onda ja mislim puno srce i osnivačima Matice Srpske, a ne samo nama koji smo još živi i krećemo se po ovoj zgradi, mada se vama čini kao da smo već sa one strane života i smrti. Čestitam i žao mi je što kolega Vladošić nije večera sa nama, da i on primi čestitke, čestitam i našim mladim kolegama koji su vodile ovaj kurs, čestitam i vama koji ste, verujem, dali i ove godine dobre rezultate kao i prošle godine. I šta ja sa svojih više decenija mogu da vam kažem, sem možda recimo ovakvu jednu nadu. Vi živite u vremenu eksplozije medijske svesti i medijske tehnologije. Blog je jedna od tih platformi, mreža na kojima vi možete da uspostavite jedno novo polje komunikacije. Ono je svakako zanosno i ono vas može u dovoljnoj meri ostrastiti, probuditi neku vrstu energije koju, na primer, neke druge reči poput poezija, pripovetka, novela, roman, možda kod vas to ne može da probudi. Ali u stvari vaše iskustvo pisanja nije nešto što je drugačije od ovih, suštinski drugačije od ovih modela koji postoje. Jeste model komuniciranja drugačiji, ali vaše pisanje će vredeti ukoliko vi svoje pisanje postavite u kontekst ovakvih prastarih oblika ljudskog iskustva. Isto tako, oni tekstovi koji važe u vašoj generaciji kao vredni, zanimljivi tekstovi, dobit će na pravoj težini kad počnu sede glave poput mene i kažu, aha, vidi, ovo je nešto dobro. E, ja vam to želim. Da, dakle, blog progovori i u sistemu drugih žanrova, mnogo starijih nego što je ovaj medijski oblik, i da vaše iskustvo takođe progovori mnogo šire nego što je samo iskustvo vaše generacije. Da sad ne ponavljam neke teze dobro poznatih eseista koji su na to upozoravali, ali mogu recimo da vam zaželim
jezikom bloga upravo ovakvu vrstu, recimo, moje dobre želje. Nemojte biti blogoraši. Nemojte, dakle, biti oni koji će se zatvoriti u blog kao neko logorsko iskustvo i svoj život zapravo vezati isključivo za takav jedan iskustveni horizont. Iskoristite medij komuniciranja tako zapravo da vas on, da vam on obnovi životnu strast, orijentaciju na sam život, na lepotu čulnog iskustva i rugobe takođe iskustvenog života, da se naučite da gledate prirodu oko sebe, životinje, biljke, ljude, da, zaslužuju još uvek da ih pažljivo pogledamo. Ako takvu vrstu iskustva, dakle, blogovskog iskoristite da obnovite svoj doživljaj života i ako nešto u tom pogledu otkrijete zanimljivo, vredno, onda ćete sigurno osvojiti te sede glave koje vas evo gledaju sa ovih portreta u Matici Srpskoj. Ja vam želim da to svakako postignete svojim spisateljskim darom, a večeras ćemo već čuti koliko ste u tome uspeli. Srećan vam rad. Hvala. Hvala vam, dragi gosti. Želeo bih na samom početku da se zahvalim našim organizatorima, dakle, kao što smo već rekli, Centru za srpsku književnost, odnosno Odseku za srpsku književnost i jezik na Filozofskom fakultetu u Novom Sadu. Želeo bih posebno da se zahvalim našem današnjem domaćinu, Matici Srpskoj, kao i našim sponzorima, bez kojih ne bi bilo ovog kursa, kompanije Apex iz Novog Sada, štampari Sinus, Infostudu i Kući zdravlja, uz čiju pomoć je ovogodišnja blogirama nije bila samo novosadska, nego i subotička stvar, ali pre svega bih želao da se zahvalim ljudima bez kojih zaista ne bi bilo ovoga, ne bi bilo pune sale, pune svečane sale Matice Srpske sa prosekom godina od 18, našim mladim autorima, našim blogiramašima. Jer verujem da im je ovogodišnji kurs možda bio inspirativan, verujem da im je ovogodišnji kurs možda bio i koristan u daljem pohodu na ove njihove kreativne zadatke, ali želim da verujem, kako su mi bar rekli, da im je ovogodišnji kurs pre svega bio zabavan. Ja mislim da je to vrhunski važna stvar, jer kao što smo čuli, na ovogodišnjem kursu nastalo je više od 100 autorskih radova, i nije u stvar samo u kvantitetu, jer to je više od 100 zaista odličnih radova, a tako odlične stvari ne nestaju kada se pišu po zadatku i po inerciji, to nastaju samo kao dela ljubavi. Takvi radovi nastaju samo kada ih pišu ljudi koji zaista imaju žar za pisanje. I zaista mislim da su ovi mladi ljudi ovde, koji će vam danas predstaviti svoja dela, zaista naša elita. Oni su, ja mislim, najbolje što Novi Sad u ovom trenutku ima. Možda nisu svi sigurni u sebe, možda dalje sumnjaju, ali oni zaista su vrhunski daroviti ljudi i vrhunski talentovani. I šta više, ne samo da su talentovani i daroviti, nego imaju tu želju da se dalje unapređuju, zbog koji su došli na blogiramu. Meni je zaista to vrhunsko zadovoljstvo da im budem, kao što je, verujem, i Marku, da im ove godine budem predavač. Jer ove godine, kao i prošlo ostalom, nisu postala dva ista predavanja, nikad nismo govorili o istim stvarima, uvek smo otvarali jedni drugima nove stvari o kojima se može razmišljati i o kojima se može diskutovati. Nisu postale dve iste priče, nisu postale dva ista rada, nisu postale dva ista autora, što je za predavača, mislim, najveća radost. Zaista, mislim, kao što sam rekao, jako oni su dalje puni sumnje u sebe. Svi smo mi nekad bili mladi pisci, svi smo se mi bojali bele stranice kada otvorimo notes ili Word dokument, ali oni imaju dar i od njih će biti nešto. I mislim da su oni u stvari sjajan pokazatelj uopšte naše kulture, da oni nisu zadali samo nešto najbolje iz naše kulture, oni su sjajan pokazatelj naše kulture. Jer mi imamo tu boljku, imamo mi mnogo boljki, ali mislim da je najveća od svih boljki da često nismo sigurni u sebe. A kad niste sigurni u sebe, tvorite sliku sebi koja je manje vredna nego što zaista jeste. Imali su Marko i ja nebrojno mnogo razgovora tokom intervjua, tokom promocije i tako dalje, gde su nas pitali recimo sledeće, kako to da se Matica Srpska, najstarija srpska kulturna i naučna institucija, zanima za nešto tako
novo i moderno poput blogova, poput digitalne književnosti, poput srednjoškolaca. A da potpuno zaborave da Matica ne bi postojala, evo, već skoro 200 godina, da nije išla u skladu sa vremenom, da ona nije neki mastodont kojeg je pregazilo vreme, nego da ona jeste nešto što ide u korak sa vremenom i oblikuje naše vreme. Letopis Matice Srpske ne bi bio najstariji književni časopis u Evropi da nije tokom svojih isto skoro 200 godina postojanja bio vektor ne samo tradicionalnih, nego inovativnih vrednosti u našoj književnosti i kulturi. Također su nas pitali kako je to držati kurs kreativnog pisanja srednjoškolcima kad srednjoškolci nisu pismeni i srednjoškolci ništa ne čitaju. Ovo im je dokaz protiv toga. Kako deca mogu da su nepismena ili da ništa ne čitaju kad se svake godine za naš kurs prijavljaju nekoliko desetina mladih ljudi i svi od jednog pišu sjajne radove. Ja bih bio najsrećniji kad bi svi oni upisali sutra srpsku književnost, naravno znam da neće, ali tu sam u stvari još i radosniji jer znam da danas sutra kad budu upisali, a sad ste u tim godinama kad upisujete, kada im je to najveća životna briga, kao što smo pričali ostalo i na ovim našim časovima, drago mi je što će neki sutrašnji inženjeri, arhitekte, glumci, poljoprivrednici, neće biti samo to, inženjeri, arhitekte, poljoprivrednici, glumci, nego će biti pre svega ljudi od kulture, ljudi od lepe reči. I zaista mislim da su svi mi otprilike nešto poput njih. Oni su već sjajni, ima mesta za poboljšanje, ali nisu toga svesni. Mi smo i dalje u kulturnom smislu i dalje više nego sjajni, ima dosta mesta kod nas za poboljšanje, ali nismo toga svesni. I zato ne volim da mislimo blogerami kao vesniku nekih boljih trendova u našoj kulturi ili književnosti, jer je blogerama za mene i verujem za sve vas ovde pre svega pokazatelj stvari koji su već dobre i lepe. Hvala. Prije svega, dobroveče svima. Na svu sreću, Miloš je ispričao najduži dio, tako da ja neću morati dugo da stojim ovde i da se tresem od treme. Sada vidim koliko je to zapravo strašno, tako da ćete sada još više porasti u mojim očima kada se sjetim koliko sam vas terao da ipak izađete na čitanje uprkos vašoj tremi. Ja ću ponoviti samo dvije stvari koje su već rečene. Prvo, žao mi je zaista što profesor Vladušić nije večeras sa nama, zato što je on važan dio ovog projekta i zato što znam koliko bi sam volio da je ovde. A drugo, želio bih i u svoje ime da se zahvalim ovoj deci na svom trudu, na svoj kreativnosti, na velikoj strasti koju su ulagali u svoje pisanje i mi smo se za formu bloga i odlučili zato što je ta forma još uvijek hibridna, još uvijek nedefinisana, zato što ona otvara mogućnost i da se piše poezija, proza, da se pišu eseji, što ćete vi i čuti večeras. Dakle, to nije ono bezlično pisanje kakvo odlikuje današnje popularne blogove. Ovogodišnju blogeramu otvorit će deca koja su pohađala blogeramu i prošle godine. Tada su se praktično kao trećaci prošvercovali na naš kurs. Ali kada neko kao trećak odluči da se prijavi, uprkos tome što na plakatu jasno piše i mi jasno kažemo da je to za maturante, onda mi znamo da su to pravi ljudi za nas. Da simbolika bude veća, Marija Hrubik, koja je prošlogodišnje čitanje završila, ove godine će otvoriti svečano čitanje blogova u Matici Srpskoj. Toliko od mene, hvala vam. Dobro večer svima. Kao što me naš predavač Marko predstavio, ja sam Marija Hrubik, dolazim iz Srednje medicinske škole 7. april na Sadu. Hvala vam svima što ste došli u ovako velikom broju da nas podržite, a moj tekst govori o nemim posmatračima. Pusta nedeljna jutra, meni tako posebna i bliska. Dan za odmaranje, raj za zaljubljene, pakao za samce. Prolazi sporo. Imate osjećaj da se tegli, razlači i sluzavi kao ranjeni puž. Ta jutra su različita u svakog godišnje doba, ali uvek tako pusta. Napokon nedelja. Napokon taj dan odmora kada teret gradskih ulica postaju samo psi, lutalice i ptice. Napokon moj odmor.
misli ulica svaki put kad ima manje ljudi koji će po njoj hodati. Nedeljni dan počinje polako, sa onima koji vole da spavaju i ranoranijucima koji za ukućane spremaju lepu i ukusnu hranu. Vredne domaćice koje razvijaju testo i ostavljaju da ono raste dok one gledaju reprizu slagalice, svađajući se sa igračima jer znaju odgovore sinoćne emisije. Dok se kuće polako bude u stihu buku, decu zamirišu vanila iz kolača i nastaje graja. U svom tom nemirnom miru posmatram osobu ispred sebe. Tako ozbiljna i bleda. Može se reći uplašena od sveta, ali izraz lica daje efekat kao da nje treba da se boje. Dubok pogled koji ne odaje ni mane ni vrline, samo plavu zelenu notu očiju koja još neiskvareno gledaju na svet i ne znaju tačno kako da se nose sa njim. Ona je takva kakva je, nedokučena ili naprosto jednostavna. Čini vam se da je poznajete. Tada, postoje trenuci nemira kada jednostavno ne možemo da pojmimo šta se dešava sa nama. Kada ruka sama krene da piše i nema stajanja i kada svetlost dana spusti i sve postane tama, tada još u nama bdi buktinja, vatra, crveni plamen koji obasjava naše oči. Tada se rađa svet koji je nedostižan drugima, ali nikad ne ostaje samo naš. Tada, u tom nemirnom miru, sve se ruši i sve gradi. Svaka boljka nestaje i sjedinjuje se sa vatrom. Taj prelep osjećaj stvaranja, taj prelep osjećaj traganja, taj prelep san iz kog ne želim da se budim. Taj je svet moj, a možda je tvoj. Ako ikad to poželiš, potraži sagovornika, ali ja ću ostati u mom svetu, a ti ostani u svom. Neka nam se samo snovi poklope, a naša vatra zauvek gori u nama. Ako bi se ona sjedinila, bila bi prejaka i ugasila bi svetove koji su se dotad razvijali. Zato ne dopusti da drugi gase tu vatru, niti da se ona previše rasplamsa, jer tada je opasna i ugrožava opstanak drugih. Postoji bezbroj načina da se prepozna ta vatra, samo ako se zagledaš duboko u nečije oči. Srećni su i privilegovani oni koji to mogu. Životnim kulminacijama niko ne zna kraj. Desi se iznenada, kraj joj se ne nazire, zato dobro pazi šta se krije iza zavese. Zar je moguće da posle ovog napisanog osetim spokoj? Kratak udah i veliki izdah koji smiruje dušu. Posle svake reči srce zna da želi i dalje, i dalje, i dalje dok ne dostigne ujednačen ritam. I kad nije kraj, srce kaže stani, odmori. Udahni, popi čaj. Napisano je i sretna sam. Kratak udah i dug izdah. Hvala. Moje ime je Andrej Petrik i dolazim iz Karlovačke. Moj rad je obrnu uloge Boga i Đavola. Ljudi su bili dobri i poslušni, sve da se ja nisam pojavio sa svojim idejama i svojim principima. On svu krivicu prebacio na mene, govoreći da sam ih prevario mojim rečima ili mu obećao nešto što samo on može. Ali ono što niko ne shvata je da svi u sebi imaju klicu nekog poroka koji ih uvek dovede do mene. Moj posao je samo da ih probudim i pratim radnju. Sad svi mislite, pa to je lako, zar ne? E pa grešite. Znate li koliko vremena bacim na vas? Ne. Pa naravno kad sam postao toliko dobar da sam bukvalno nevidljiv za većinu. Vidite, te klice su u početku veoma slabe i treba ih zalivati i hraniti sve dok ne postanu samoodržive. Tu ima velikih varijacija u zavisnosti od osobe. Ako je neko religiozan ili dobar, treba će mi od više vremena, a korumpirani mi dođu kao odmor u odnosu na njih. I ja to gledam i samo vas čekam. A onda kad ih pobjedite, da, i to se dešava, moj je posao da čistim ono što sam uradio po dogovoru sa njim i čekam sledeću metu. A ko mi daje mete? Taj vaš zaštitnik. On je osoba koja sve brzo dosadi i takođe voli da se igra sa vama. Čak više i od mene. Daje vam testove, mene, samo radi njegove zabave. On se ponaša kao onaj koga vi zovete papa. Glumi sveca, a zapravo je sav mračni surov. Dobro, on je ipak Bog. Stvatelj svega, pa i mene, pa nije toliko zao.
Sad se vratno pitate kad je sve to krenulo. To je bilo još davno kad vas je bilo samo dvoje. Verovatno već znate o čemu pričam, ali sad ćete da čujete moju verziju. Bio sam drugi po komandi među anđelima u to doba i njegov lični sluga. Onaj dan kad je istero Adama i Evu zbog mene i moje jabuke, je bio jedan od tih dana. On mi je rekao da ih pokušam prevariti. Moj uspeh je odbačen kao moja uobraženost. I evo nas u ovom trenutku, iako je prenatrpan poslom, pišem ovu žalbu i apelujem na promjenu svesti. Moji radnici, čak i uz uvedeno fiksno radno vreme, jedva održavaju ovaj tempo. Te vas molim da mi olakšate posao tako što ćete biti bolje karaktera, bar do moje penzije. Dobro veče, zovem se Milica Jarić i ja sam učenik četvrte godine gimnazije Jovane Jovanović Zmaj. Moj rad večera se zove Stranstvovanje i nastaje kao odgovor na zadatak koji se zove Neobične reči i književni hendikepi. Stranstvovanje je neobična reč koju sam izvukla i ona znači osjećaj nepripadanja u sredini ili religijsku praksu odlaženja u tuđinu i napuštanja svega poznatog. Književni hendikep, odnosno pravilo po kojem pišem, je rimovanje, tako da moje delo je pesma i sastoji se iz pet delova. Stranstvovanje. Početak. Najdraži moji, danas je srećan dan i zato bez plakanja. Osmeh, molim. Danas odlazim u svijet dalek i stran. Pamtite, zauvek ću da vas volim. Pamtite, meni ovde mesto nije. Suviše me guši naš premali grad. Kada otkrijem šta sve beli svet krije, vratit ću se bolje nego što sam sad. Nešto u grudima daje mi volje, kao miš mali cijuče i grebe. Majko i oče, puštam ga napolje. Idem pre svega da pronađem sebe. Padova. Sivi stari grad, sivi stari ljudi, moj mali stan od 30 kvadrata. Mačka i krevet iz kojeg me budi, zvonjava zvona crkvenog sata. Proživljavam opet jedan isti dan, dok nostalgija mi za vratom diše. O majko, znaš, nije lako biti sam. Ispraću me ove padovanske kiše. Plaši me ponekad strašno lice ovog grada u kom mi mesta nije. Još sam iz strane njegove ulice. Još nisam našla šta za mene krije. Potrošena odlazim i to što pre. Ne dozvoljavam ništa da me spreči. Dok ona u grudima još ne umre, Padova, graci e arrivederci. Paris. Sad konačno živim u gradu i sna, tragam za pričama koje mi piše. Kako se uzdići sa poznatog dna, kako ne biti izgubljena više. Ne da mi odgovor, uporno ćuti, ovaj svetli grad da izleči nebi. U nadi da će me bilo ko čuti, vrišti mi sve glasa, ali u sebi. Ja sem tišine nemam drugog druga, nemam koga da mi prekrati vreme. I svaki ljubavni par mi se ruga, dok uveče šetam sama kraj sene. Kradeš mi snage i kradeš mi čase, ti prljavi grade i sreća lažna. Neka se sva tvoja svetla pogase, ja idem negde gde ću biti važna. Prag. Sopstvene misli pamet mi jedu, potpuno sam prazna, fališ mi, boli. Teško mi je mama, nisam u redu, već dugo neće niko da me voli. Tražim utehu u čašama džina i jeftinog vina, pomogne na čas. Samo me to graje dok ciče je zima. O, koliko lepše bilo je kod vas. Primam hladne zagrljaje ulica. Posljednji pozdrav, čisto reda radi. Izranjam iz mora nepoznatih lica. Da li su i oni nežnosti gladni? Vraćam se kući gde mi je i mesto. Pobeđena, tužna, pre svega sama. Stranac sam svuda i previše često. Nema više toga. Sada idem vama. Povratak. Majko i oče, samo ću vam reći da mi mnogo znači vaša ljubav sada. Znala sam ipak da ne mogu pobeći. Bežim od sebe, a ne od nekog grada. Poljubi mi, majko, obraze grube, od starih suza, nek boli, nek peče. Gubitnik sam, a gubitnici gube. Mi nismo stvoreni za nešto veće. Poljubi me, tata, u sivo čelo, koje vešto krije haos u glavi.
Reci mi, molim te, nešto veselo. Kao da sam dobro. Pretvaraj se, pravi. Za kraj, dajte mi da spavam jako dugo, ili ću da tugujem, ili ću pući. Istina je ovo i baš ništa drugo. Ja sada stranstvujem u sobstvenoj kući. Dobro večer svima, moje ime je Ana Marija Radosavljević, dolazim iz gimnazije Jovan Jovanović Zmaj. Ja ću večeras pročitati dva rada, ali ne brinite, prvi jako kratak, u pitanju haiku poezije na temu Vabi Sabi. To je verovanje da su stvari lepše kada su polomljene ili nesavršene, i moj hendikep, tako da kažem, je bilo tri sloga ili manje. Ti si lepota, zovu skrhane duše, nakloni im se. A sada ću vam pročitati jednu priču koja se zove Devojka sa gitarom. Devojka je sedala na kauču sa svojom crnom gitarom u rukama, pokušavajući da otpeva pesmu. Ili da napiše. Tako nešto. Prsti su joj igrali preko žica koje su se usecale u njene jagodice. Pokušavala je da pronađe pravu melodiju za ono što je osjećala. C je se činilo suviše običnim, dok je G zvučalo i suviše veselo. F je bio dobar zvuk, ali još uvijek se mučala sa pravom verzijom. Prste su joj bili slabiji nego što je žela da prizna, a i ruku na srce nije baš da je redovno vežbala da svira. Bio to više hobi, nešto da prekrati dosadu i malo podgre glasne žice. 6 godina osnovne muzičke škole kao da je bilo čisto gubljenje vremena. Tamo te uče da izvodiš već napisane numere, ne da ih sam komponuješ. Ipak znala je da je problem nije bio u melodiji. Ona bi došla kad tad. Ne. Pravi problem je bio tekst. Naime, pesma koju je pisala, ili bar pokušavala da napiše, je bila prilično lična. Pokušavala je da 5 godina prijateljstva, i jedno bez njega, pretoči u nekoliko stihova, pa još i po mogućnosti da se rimuju. S njene tačke gledišta, to je delovalo kao nemoguća misija, ali morala je da pokuša. Osjećala se kao da će da se rasprsne u 1000 komedića ako uskoro ne iskaže šta osjeća. Potiskivala svoje emocije već mjesecima, nadajući se da će one s vremenom nestati. Ali to se nije desilo. Kako je vrijeme promicalo, postalo je sve gore. Divila se piscima koji su tako elokventno prenosili sve svoje najiskrenije misli i osjećanja u svoja dela bez problema i bez cenzure. Njena omiljena pevačica je govorila kako je mnogo lakše da se suoči s onim što osjeća kada napiše pesmu o tome. To je se činilo kao interesantna stvar u teoriji, ali praksa je pokazivala drugačije. Odakle početi? Od svih tajnih internih šala za koje su znala samo ona i njena bivša najbolja drugarica? Kako dragocene trenutke poznate samo njima podeliti sa svetom? Naprimjer, kada su napisale poruku njihovim roditeljima u vidu testamenta, kad su odlučile da igraju lošu verziju Slendermana u kojoj čak imaju i oči? Kako melodično preneti sve šetnje do škole kao i priče iz autobusa kada bi se u njima srele pre i posle časova? Stajanje na ćošku ispred zgrade uz razgovore koje bi uglavnom prekidala samo slaba bešeka jedna od učesnica i kako bi mogla u pesmi da prepriča sedenje ispred televizora u novogodišnjoj noći dok su im išle suze od smejanja zbog čitanja neobičnih imena tokom odjevne špice. Kako prenati na lagodnost koju osjećala kada je njena drugarica počela sve češće da se viđa sa novim i na izgled boljim osobama od nje, čija su mišljenje i stavovi na izgled slični devojčinim odjednom bili mnogo značajniji. Kako izreći bol koju je osjećala kada je njena najbolja drugarica zaboravila na njen rođendanski poklon, 1 mjesec? Kako prihvatiti činjenicu da je posljednji rođendan nije ni čestitala? Kako se u pesmi može iskazati nesvatanje činjenice da je sa svakodnevnih poziva i razgovora posle škole moguće preći na sin na Facebooku koji vam se uporno ruga u lice već 11 mjeseci? Kako je mogla da objasni kroz pesmu da je slaba osoba, osoba koja bi oprostala 11 mjeseci od posljednje poruke, 10 od posljednjeg razgovora, 1,5 mjeseca od posljednjeg poluprinudnog javljanja i 4 dana od ignorisanja u autobusu. Devojka je samo žela da zna zašto. Ništa više, ništa manje. Zašto nije mogla da je pogleda u oči, nego bi radije otišla na drugo stajalište? Što je to devojka uradila da zasluži takav tretman? Osjetila kako je suze klize niz već mokre obraze. Devojka shvati da nije mogla sve to da pretoči u pesmu. Nije postojao način da otpeva sve što je želela u 3 do 4 minute. I ona polako odloži gitaru i uzme olovku u ruke. I zato umjesto pesme napisala priču.
Zdravo. I veliko poštovanje svima. Moje ime je Dejan i ja sam trenutno đak srednje mašinske škole u Novom Sadu. Ove godine me čekaju neke velike promjene, kao i što čekaju promjene svih blogemeraša ove godine. Čak bi se i moglo reći da mi se završio jedno veliko poglavlje u životu i da počinje novo. I iz toga u stvari i potiče inspiracija za ovu, za ovu priču. A naslov priče je Plove Santa Leda. I tako sunčevi zraci prodiru kroz oblake sive, a moska proleću u mom vidu. Ti zraci će uskoro pokriti ulice i trotoare stare i dati im boju novine. Napustit ću ovu obalu reke, kao i sneg i led što će napustiti ovaj grad. A na drugoj strani će se radovati kiši i suncu i zelenoj travi. A dobro, neću baš kiši, ne volim kišu. Stojeći pored mosta, ja gledam kako plove sante leda u reci. Ne osjećam stid u tome što puštam vetar da me okoli, niti što ne dajem sunčevim zracima da me zagreju. Nek se kreću oblaci sivi dok ne pobele, nek šibaju hladni vetrovi dok se ne smire i ne otople. A proleće će me čekati na drugoj strani. Dobro večer. Moje ime je Ivana Kovačević i dolazim iz Jovine gimnazije. Pročitat ću dva rada. Prvi ima za temu arapsku reč jaburne, što znači ti ćeš mene sahraniti. Potvrda nade da će osoba umreti pre druge osobe zbog toga što bez nje teško može zamisliti život. U ovoj vežbi svaka reč počinje narednim slovom azbuke. Ako budu vetrovi grozote, dah Đulijana je kvorca, žarki zaustavili, i ja krvarići ludački. Ljubavlju, maničnom neizmernom, njom okončat ću put razrušenog svog tela. Ćutanjem ulivam farbu hrabrosti, cvilim, čežnja džinovska šeta avlijom beznadežnosti. Večnost, grob, delit ćemo Đulijanu. Eh, živjet ćemo zajedno ili ja klonoću, labovski ljubeći mrtvilo. Nema njegovog odlaska. Pri rastanku smrt tajanstveno ću upiti. Fenomen humanosti cijelom čovečanstvu džabe delit ću. Ah, Bože, volit ću grob da Đulijanu ekvorce živi. Sljedeća je pesma koju je trebalo da uz fotografiju, ali bit će dovoljno jasno kome je namenjena. Buka mašina, njihove ruke, znoj i suze. No iz tvrdi grudi glas je jači. Junak u suknji, junak u pantalonama. U širokim grudima još šire srce. Srce hrabro što slavi slobodu sveta. Dosta sa vašom ljubavlju, dosta sa vašom kulturom, dosta sa vašim uređenjem. Rekao je dosta. On kaže dosta. Kome sada poema i triptike pišeš? Ti sa plavom kragnom. U šta sad veruješ? Kome kožurinu izvrćeš? Ti što pesničku odoru spaljuješ? Sva su naša lica u tvom. Tvoja iz naših prelivaju. Nosit ćemo zastavu od tvog izgaženog srca za još jedan šamar društvenom ukusu. Dobro večer svima, ja sam Nikola Jeličić iz tehničke škole Mihajlo Pupin i tekst koji ću pročitati je bila kritika, s obzirom da sam vrlo zainteresovan oko sportskog novinarstva i nadam se da će mi to jednog dana biti životni poziv. Zamolio sam moje predavače da to ne bude na temu neke knjige ili neke serije ili tome slično, pa sam napisao kritiku na
račun mog omiljenog igrača Kobe Bryanta i u njemu sam izdao neke stvari koje me, kao njegovog velikog obožavatelja, da kažem, tište. Pa evo i da pročitamo. Kobe Bryant je bez sumnje jedan od najboljih igrača koji su ikad igrali košarku. To će vam čak reći i ljudi koji nisu njegovi fanovi, to će reći navijači Boston Celticsa sa kojima je vodio teške bitke tokom cijele karijere, to će vam reći i navijači Los Angeles Clippersa, inače ljutog i gradskog rivala Los Angeles Lakersa, kluba u kome je Bryant proveo cijelu svoju profesionalnu karijeru, koja je trajala 20 godina. Kobe je nenormalan takmičar, rođeni pobednik ubilačkog instinkta, koji je kroz svoju karijeru došao do trećeg mesta na večnoj listi strelaca u NBA. Najviše pogođenih šuteva za pobedu u istoriji lige, čovjek koji ima 5 titula prvaka, 2 MVP priznanja iz finalnih serija i samo jedno MVP priznanje iz regularne sezone, a svi znaju da ih je Kobe zaslužio mnogo, mnogo više. Također ima i 2 olimpijska zlata sa reprezentacijom Amerike, gde je upravo on bio taj koji je u oba finala protiv Španije odlučivao utakmicu svojim poenima. Također osvajao je i takmičenje u zakucavanju, u atraktivnim zakucavanjima, 18 puta je biran u selekciju za All-Star team, 2 puta je bio najbolji strelac lige, 81 poen ubačen Toronto Raptorsima 2006. godine i još mnogo, mnogo toga. Jedan je od samo par igrača koji su se posle srednje škole usudili da preskoče igranje na koleđu i okušaju se u NBA-u. I samo kroz to možemo videti kolika je bila njegova želja za pobeđivanjem, dokazivanjem, titulama. Njegova izrazita želja za pobedom pratila ga je kroz cijelu karijeru, ali ona bila zasnovana na mukotrpnom radu, odricanjima, treninzima do nesvesti, satima i satima provedenih u sali pre i posle treninga, samo da bi se uvežbala jedna jedina stvar. I tu je red da stanemo i malo dublje proanaliziramo ličnost Kobe Bryanta. Kobe je izraziti radnik, čovjek koji nikad ne odustaje. Sigurno je da se u ligi uskoro neće pojaviti radnik kao što je on. Treninzi u 3 sata ujutru, treninzi koji traju po 7-8 sati, ostajanje u sali po nekoliko sati nakon treninga da bi korektovao neke stvari u svojoj igri su zaista za divljenje. Van terena nije pričao sa saigračima, postojali su samo on i košarka. Ali izgleda da je u njegovom slučaju to bio mač sa 2 oštrice. Kada je neko takav radnik, onda će logično na terenu da pogine da bi došao do pobjede. I zaista, tako je bilo. Nikad nije sebe štedeo i to ga je koštalo povreda kroz cijelu karijeru. Ali Kobe je neretko znao da ide i na štetu ekipe. Moglo bi se reći i zbog svog prevelikog ega, što je rezultiralo svađama sa trenerima, igračima, ucnjivanjem uprave i tome slično. Svi znaju za svađa sa Shaquille O'Nealom sa kojim je u tandemu osvojio 3 titule. Za svađa sa čuvanim trenerom Philom Jacksonom za koga je govorio da je najgori trener koji ga je trenirao. Da bi kasnije sa njim osvajao titule 2009. i 2010. godine. On i Shaq su jedan od najboljih tandema ikada, a šta bi tek bilo da su bili u dobrim odnosima, ne smemo ni da zamislimo. Prebacivali su mu da ne bi osvojio ni jednu titulu da nema Shaqa, pa je tako bio jedan od glavnih krivaca zbog koga je on napustio Lakerse i ucenjivao je upravo da mu napravi tim konkurentan sa titulu prvaka ili bi u suprotnom napustio klub. Gomila nerezonskih poteza na terenu, koji su direktno nanosili štetu njegovom timu, rezultiralo je time da je on igrač sa najviše promašenih šuteva u istoriji lige. Sebičnost sa kojom zauzima tek 29. mesto po broju asistencija u istoriji lige dolazi do izražaja ako uzmemo primjer LeBrona Jamesa koji ima oko 1000 asistencija više i na 17. mjestu, a ima čak 7 sezona manje odigranih nego Kobe. I na kraju, novembra 2015. godine Kobe je objavio da mu je sezona 2015. na 2016. posljednja sezona u karijeri i tako od sebe i svog kluba napravio putujući cirkus gde su mu na svakom koraku čestitali, poklanjali se i hvalili ga za postignuće u karijeri. U toj posljednjoj sezoni Kobe je imao ubedljivo najveću platu u timu u iznosu od čak 25 miliona evra. Miliona dolara. Bilo bi dobro da je evra. I tako bukvalno sakatio klub prilike da pokuša da napravi tim sa kojim bi mogli da budu konkurentni u ligi. Podsjetimo se, Kobeovi Lakersi su uz Filadelfiju bili ubedljivo najgori tim lige. U toj sezoni Bryant je ispucavao nerezonske šuteve, jurio rekorde i ta sezona je ubedljivo najgora u njegovoj karijeri. Uzmimo primjer tima Duncana koji je na zalasku karijere potpisao veteranski ugovor i tako u svom timu, inače San Antonio Sparsima,
omogućio da dovedu Lamarcusa Aldridgea, sa kojim je kasnije osvojio svoju petu titulu. Danas, nakon Duncanovog penzionisanja, Aldridge je jedan od najboljih i najuticajnijih igrača u timu. Duncan nije pravio cirkus od svoje posljednje sezone, već se tiho u svom stilu oprostio tek nakon svoje posljednje odigrane utakmice. Uvek je bio podređen timu i njegovim uspjesima, bez jurenja bilo kakvih rekorda ili cifri. Danas, nakon njihove karijere, obojica imaju po pet titula. A šta bi bilo da je Kobe bio malo više podređen timu, ne smemo ni da zamislimo. Verovatno bismo danas pričali o čoveku sa 7, 8 ili 9 titula, najvećem ikad, velikom šmekeru i sjajnom saigraču, ali ostaje gorak ukus u usima, jer da nije bilo njegovog prevelikog ega, mogao je postići mnogo, mnogo više. Hvala. Ja sam Nikolina Jerić i dolazim iz gimnazije Isidora Sekulić i pročitat ću vam jednu svoju pesmu koja inače ide uz fotografiju jedne promrzle usamljene biljčice pa se po njoj zove biljčica. Na sredini polja, na prekretnici života, obešen vrat tuge. Hladan vetar prohuji, oduzimajući još jedan dah promrzloj duši. Stremi da se uzdigne na veće visine, promenivši time vidokrug beli, neuspevajući. Muki huk prekida misli, ali ni kap ljudske nebrige da kane. Okice žute, dogorele žiže, traže utehu i nežnu toplotu. Umesto toga, venu u mokroj hladnoći, sećajući se Vaska Pope. Dobroveče. Ja sam Danijela Ristić i dolazim iz gimnazije Jovan Jovanović Zmaja. Danas ću vam pročitati priču koju sam napisala. Postoji toliko lepote u svetu, ali šta je najlepše? Zubar Sanjar. Bio je to najlepši dan u životu Edvarda Muna. Probudilo ga je sunce. Nije imao pojma koliko je sati, a nije mu bilo ni važno. Otkad je stigao u Zanzibar pre oko mesec dana, jedini pokazatelj vremena mu je bilo sunce. Po čitav dan bi ležao, ispio viski ili bilo šta što mu se nudilo, slikao i pušio. Voleo je taj dim i voleo Afriku. Bio srećan ovde. London mu nikada nije pružao zadovoljstvo. Uvek je bio pod pritiskom, najviše zbog svog oca. Kada je on umro, Edwardu je bilo drago. Još više ga je obradovalo to što je taj maturi Nitkov sav svoj novac ostavio njemu. Tome se nije nadao, ali mu je super leglo. Više neće morati da se bavi poslom stomatologa koji je toliko mrzeo. Svakakve ljude je morao da trpi. Ali više ne. Sada je on, Edward Moon, mogao konačno da živi. Nije više morao da radi da bi preživeo. Bio je slobodan. Koliko ironično da nam je novac potreban čak i da bismo bili slobodni. Ili barem njemu. No to sad nije bilo bitno. On više nije imao takvih problema. Sada je mogao da se posveti slikanju. Slikanju u Africi. Nikada nije bio nešto naročito religiozan. Jednostavno ga nije bilo briga za to. Ali je počeo da veruje da sigurno postoji neka viša sila. Da veruje u moć kosmosa, u položaj zvezda, zaista u bilo šta što se konačno postavilo u njegovu korist. Još prvog dana je upoznao jednu devojku. Bila je neustrašiva, najlepše stvorenje koje je ikad video. Tako divlja, tako lepa. Zvala se Uhuru. Iz nepoznatih razloga njoj se dopao Edward. Iskreno, nisam razumeo zašto bio je tako smotan, previše mršav i crvenu licu. Kako god, Edward i Uhuru su bili par. Edward je privlačila njena egzotičnost. Nije postojalo ništa što bi njega moglo više da privuče od lepote i on nju prihvatao u svakom obliku. Najlepši dan Edwardovog života je tekao kao i svaki drugi. On je slikao. Pokušavao je da pronađe nešto što bi bilo drugačije od svega što je do sada radio. Postoji toliko lepote u svetu.
ali šta je najlepše? Ne bi se setio da u tom trenutku nije ugledao u huru. Prilazila mu je s osmehom na licu. Pažljivo ju posmatrao. Kretala se tako slobodno i uzvišeno, gotovo da je letela. Nikad nisam video lepšu ženu, pomisli Edward. Prišao je da ga poljubi, a on joj je zario nož u leđa. Nije znao kako se to desilo, niti otkud mu nož u ruci, ali uživao. Uživao je onome što je video. Setio se nečega što je negde pročitao. Smrt lepe žene je, nesumnjivo, najpoetičnija stvar na svetu. I zaista je bila. Ležala je na zemlji. Izgledala je magično, sa svojim telom koje oslikava sve najdublje žudnje ljudske duše i usnama koje su zadržale trag onog osmeha i dalje mamile. Zatvorio je oči. Osjećao se tako plemenito, poput nekog heroja. On je oslobodio lepotu koja prevazilazi granice stvarnosti. Postoji toliko lepote u svetu. Na kraju je legao pored nje. Razmišljao o svemu što mu se desilo od kako je došao ovde. Nikada se bolje u životu nije osjećao. Poslednja misao koja mu je prošla kroz glavu bila je: život je tako lep. A onda je istim nožem kojim je ubio Uhuru okončao i svoj život. Bio je to poslednji dan u životu Edwarda Moona. Sunce je zašlo. A ja sam se probudio i shvatio da je Edward Moon zaista srećnik koji je našao svoj mir u nekoj tamo Africi pod nekim zvezdama koje su sijale samo za ljude poput njega, za večite sanjare. Shvatio sam da je 6 sati i da moram da idem na posao. Mrzim stomatologiju. Dobroveče svima. Moje ime je Marko D. Adžić i učenik sam 4. razreda Srednje medicinske škole 7. april u Novom Sadu. Pre nego što započnem s mojom pričom, izrecitovaću vam par stihova Zmaja Jovana Jovanovića. Nad nama lebdi anđeo, grešne nam misli goni. Kad misli otmu maha, anđeo suze roni. Stoga nek svaki od vas i sam grešne mu misli goni, grehota je da anđeo nas radi suze roni. Često bežim od grešnih misli u svet bajki, ali ponekad pomislim da bi svako od nas trebao da učini ili barem da pokuša da učini njegov, naš život, što je moguće više bajkovitijim i da ga samim tim, barem za trenutak, ulepša. Ovo je jedna takva priča. Nečujna bubamara. U jednoj toploj, malenoj kući. Da, tako sićušnoj, da je u potpunosti zaklonjena izbrazdanim deblima tisućletnih hrastova lužnjaka, čije je čvornovato korenje na neki zagonetan način uspelo da, tek za nijansu, poljulja ovaj lepi dom, zaigravši sa njim valcer. Živela je, nekada davno, jedna bubamara. Tajnu koju ti sad iznosim, dragi čitaoče, šapnula mi je još dok sam detetom bio i siguran sam da ti, Ana, Petre, Dunja, ili kako god da se već zoveš, još za nju nisi čuo. Ovo je priča o Klari. U istom tom domu, na jednom davno od svih ukućana i posetilaca zaboravljenom mestu, u sobičku, na jednoj polici od orahova drveta, ušuškana među sijaset drangulija, mirno je ćutala jedna bubamara, koja nikada nije letela, a celog svog dugog žića imala je samo jednu želju, da oseti dašak vetra na svom licu, da poleti.
Međutim, kako je ona sama mislila, od duga vremena krila su joj se u staklo pretvorila, te ih nije mogla razmicati. Zbog toga je tugovala, ali bojažljivo, plašeći se da koga ne uznemiri svojim jadom. Tako je čamila godinama, dok ju nije najzad neko primetio. Upravo u to vreme vrzmao se, u istom kutku, jedan dečak. Nije mu bilo više od 4 godine, no on nije bio poput ostalih dečaka njegovog uzrasta. Voleo je da se zavlači u šifonjere i prepada u kućane. Pravi čupoglavac iz kutije, kako ga je zvala njegova tetka Rozalija, pa da do besvesti zakucava eksere u jednu staru stoličicu i da se preoblači u cirkuskog pelivana. No, iako slavno zamišljene, njegove su se akrobacije uvek neslavno završavale, uz lomljavu porcelana i viku ukućana. Očigledno se Korneliusu nije smešila svetla atletska budućnost, ali njegova radoznalost i pustolovni duh su ga doveli do krhkog stvorenja. Razmatrajući ideju za sledeću tačku, Kornelius se obreo podnopolice od orahovog drveta. U jednom trenutku začuo je lep i jedva čujan, ali jadom skrhan glasić. Uznemiren ovom nesvakidašnjom pojavom, dečkić je isprva hteo da pobegne, ali okuraživši se, osmelio se približiti se izvorištu tog zvuka. Na njegovo čuđenje, glas je dopirao iz jedne staklene bubamare. Jedva uspevši da se usudi, Kornelius zapita: "Zašto plačeš?" Bubamara se opet skoro isto tako prepade, ali shvativši da ju je konačno neko primetio, mnogo se obradova i umiri. Posle par časaka razgovora, Kornelius je saznao da je ime tom neobičnom stvoru Klara i da ju je najveća želja da poleti. "Ali Klara," negodovao je Kornelius, "bubamare od stakla ne mogu da lete." Ali mu bubamara odgovori kako je čula da se insekti od stakla, čim se u zrak vinu, odmah pretvaraju u živo, izvorno obličje. Uveren ovim, dečak joj je dao obećanje da će joj već istog dana želju ispuniti. Ali nije ni slutio šta će da usledi. Nakon jedno frtalj sata u razradi plana za poletanje, koji se iskreno sastojao samo od baciti Klaru u vazduh i čekati da razvije krila, naš tandem je odlučio sprovesti plan u delo. Klara je čak Korneliusu obećala da će ga, pošto poleti, poneti u svet na proputovanje. Sa ogromnom srećom Klara se vinula u vazduh. Po prvi, ali, nažalost, i poslednji put. Već sledećeg okatrena, razasute u hiljade stakala, ležale su njene suze. Neizmerna količina suza, svaka radosti puna. Dečkić je, poražen bolom, počeo da plače, pavši ničice na zemlju. "Opet on i njegove tačke," ljutito se začu majčin glas u susednoj sobi. "Šta li si sad, pobogu, razbio?" Ali dečak je samo kazao da je Klara poletela, zaćutavši potom sasvim. "Pa ko je Klara, dete? Ko?" zavapi majka, ali odgovora nije bilo. Kornelius se u sebi zarekao da neće o tom slučaju više nikad govoriti. To je bila njegova tajna. Sigurno si se zapitao: "Ana, Petre, Dunja, ili kako god da se već zoveš, ko li je taj dečak? Šta je bilo na kraju sa njim?" Reći ću ti. Taj dečak, dragi čitaoče, sam ja. A ovim potezima pera Klara se zaista vinula u visine po prvi, ali ne i posljednji put. U jednoj toploj, malenoj kući. Da, da, baš u njoj Klara je razvila svoja krila. Da, da, baš u njoj.
Dobro večer, moje ime je Dora Zdravković i dolazim iz gimnazije Jovan Jovanović Zmaj. Moje delo je nastalo tako što smo imali zadatak sa neobičnim rečima. Ja sam dobila reč suma sišavši, što znači kad neko poludi, ali u pozitivnom smislu. Moj hendikep je bio rimovanje. Još dok je izgubljeni mladić bio, u njegovoj glavi svašta se zbilo. Telo okova je oslobodio, suma spao, srce put je sledilo. Ljudi govoraše stvari okrutne. Ne sanjaj snove, probudi se, dete. Ali znao je da su im duše sitne. Slomili su im krila da ne lete. Osmeh sa lica pak nije skidao. Tihim glasom ljubav je dozivao. Oči kao zvezde prahom posute, tu tajne nebeske behu prosute. A onda, kad sunčani dan utihne, i nema noć sve pretvori u senke. Bol tad svoje oštrice zamahne, jer samo on u svetu vodi ustanke. Hvala. Znam da sada ovo djelo je pomalo čudno, ali... Ali jedan naš blogeramaš nije u stanju da pročita svoj tekst večeras. Uprkos tome došao je da nas podrži, pa sam odlučio ja da taj tekst pročitam umjesto njega. U pitanju je zadatak inspirisan Kenovim stilskim vježbama, gdje su blogeramaši imali zadatak da naprave jednu kratku bilješku koja se iz neke situacije svakodnevnog života i da od nje naprave najmanje dvije varijante koje mogu biti po uzoru na Kenove, ali mogu biti i njihova slobodna kreacija. Prvo ću vam pročitati belešku, a zatim i varijante. Ne znam da li sam rekao, ali učenik čiji rad čitam je Raša Lačarak, učenik Srednje elektrotehničke škole Mihajlo Pupin. Bila je to tmurna nedelja. Ustajem, oblačim se i krećem na bus. Kad opa, zaboravih mesečnu. E, budalo, vraćaj se. Govorim sam sebi. Naravno, zakasnio sam na bus, a samim tim i na blogeramu. Pa šta ću sad? Mrmljam sebi u bradu. Odim jedan čas blogerame. Ma nema veze. Ili ima veze? Ne znam ni ja. Pade meni na pamet taksi. O, da. Odvezem se ja tako do faksa i odere me lik ladno 2000 dinara. Što bi rekli naši ljudi, obrazovanje nema cenu. Ili ima. Ali to zaista piše u tekstu, ili ima. Prva varijanta se zove fantazija. Nedelja je. Hvatam leteću odeću da se obučem i krenem na blogeramu. Ali baš tada nestade struje i sva se odeća razbaca po sebi. Po sobi. Au, ne. Pa zar baš sada? Naravno, nalazim majicu, pantalone i posle pola sata sam se obukao. O da, pola sata. U sebi razmišljam da li da idem na čas ili, ako me je već tako loše krenulo, da ipak ostanem kod kuće. Ma ići ću. Pogledam na virtuelni sat kad ono minu do 11. Joj, Bože moj, pa ne mogu stići. U tom trenutku na radiju čujem broj letećeg taksija. Rekoh, hajde da ga probam. Dođe on tako do moje kuće, a vozilo, ma samo što se nije raspalo. Uđem ja nekako, ma bitno je da stignem. Za nekoliko sekundi počinje čas. Pitam onda vozača, majstore, koja je cena? Kaže u meni, 2000 letećih dinara. Šta ću sad? Moram platiti. Ovo savremeno učenje se plaća. I posljedna varijanta je bajka sa tužnim krajem. Nekada davno živio jedan magarac od čovjeka koji je čekao sve da odradi u posljednji čas. Tako biva i danas. Znao on i sam da ima čas, ali i dalje muči krevet razmišljajući kako da izlevati nastavnika. Polako ustaje, traži novčanik,
a njega kao da je Dunav odneo. Nigde, ali baš nigde ga nema. U sebi radost. Zna da ima opravdanje zato što neće otići na čas. Nema gradsku, a naši policajci, mafini neki ljudi, slomiju ti rebro, a možda i dva. Sve zavisi kakvog su raspoloženja. Ipak, nekako nađe taj novčanik i odluči da pozove taksi. I to ni manje ni više nego Pan taksi, verovatno misleći da im vozilo leti kao Petar Pan. I zaista sleti taksi u žučkastim kožnim masirajućim sedištima. Uđem ja u taksi i naravno ni ne pita koja je cena, nego samo rekoh, leti do Filozofskog, kasni već. Stigo smo za neki delić sekunde. Zaista brzo, kao i noši novi vozovi. Kažem ja čovjeku, majstore, hajde da mi naplatiš vožnju, a on mi pet ni šest. Ovo ti je, dečko moj, vožnja u jednom smeru. Faks ti je, momče, zatvor teški. Moje ime je Miloš Stefanović i učenik sam elektrotehničke škole, Mihajlo Pupin, i moja priča je reč. Mala sam i nekome na izgled beznačajna stvar koja se koristi svaki dan. Da me imaš možeš lako, ali koristiti, ali znaš kako. Da li bi znao mnome da upališ vatru ili možda da ju ugasiš? Shvatam šta mi želiš reći. Oružje ti si. Ali usporimo na kratko da te nešto pitam. Ako oružje ti si, beznačajna nisi. Zašto li te onda neki tako vide? Kako god te koristio, uticaj će imati, ali moram paziti. Jednom kad kap upadne u vodu, kasno je menjati. Kap kao kap, nekome možda nema značenje, ali jedna kap može da prelije čašu, koja će otvoriti gvozdena vrata, utopiti zaleđena srca i podići nekoga iz mrtvih. Ili čašu čiste suprotnosti. Ti si moć. Moć sposobna da probudi uspavanog džina. Moć koja kišu u sunce pretvara, noć u dan i vatru što peče u vatru što greje. Ti si poklon nebeski, što nas bogovima čini. Samo nas nauči kako da te koristimo. Odgovor tvoj znam, ali reći ti ga neću. Mali savjet ću ti dati. Put svoj sluhom prati i kad naučiš da slušaš, znaćeš i da hodeš, a kad naučiš da pričaš, nećeš više hodati sam. Dobroveče, zovem se Lina Popović i dolazim iz gimnazije Svetozar Marković iz Novog Sada i večeras ću vam pročitati jednu svoju pesmu. Draga Feni, sve izgubljeno se može ponovo naći, osim svetlog vremena. A prolaznosti svega ne mogu izmaći, nijedna sekunda nije okamena. Pepeo želja, ljubav i straha pada, vatra sa gori anemično. I u meni umire i ta nada da će za sobom ostaviti nešto večno. Gradim zidove oko sebe, plamenovi bez vetra duže vijore. Možda bi trebala postaviti ogledalo da vidim zapravo kako snažno gore. Želim da okusim ukus trajnosti, jer znam da će tijelo dva puta mi umre. Prvi put kad mi duša ode, a drugi kad mi se ime posljednji put spomene. Kažu, traži besmrtnost u ljubavi. Ne želim da ljubim šibicu u obraz. Da li išta večno postoji? Neću da osjetim prolaznog osjećaja odraz. I nikada se zapravo ne promenimo. Zar ne, Feni? Sanjari nikada da nauče. Jedino sopstvena vatra živi večno u tebi. Hvala. Dobro.
dobro večer svima. Ja sam Marija Petrović, maturant Isidorine gimnazije, a vi ste primorani da slušate moju priču ako odlučite da sedite tu. Tako da, moja priča se zove One i posvećena je prijateljstvu, to jest u publici se nalaze zapravo moji najbolji prijatelji, tako da i njima generalno. Tako da, počinjem. Pustite me da volim, pustite me da grešim, a možda i jedno i drugo zajedno. Srećemo, sreli smo, a i sretat ćemo razne ljude. Svi su oni tu sa razlogom. Neki da nas nauče, neki da nas povrede, neki da nas zavole, a neki da samo prođu. Ali, dragi slušaoci, kao što ste već pretpostavili, govorit ću onima koji ostaju. One osobe koje će tvoje suze svojom krvlju brisati. One u čijem smo srcu naše srce čuli. Pa zar se ne zapitate ponekad, gde su li prijateljstva opevana u pesmama? Pitaš se, ali znaš da ima mesta i za tvoju šansu u ovom svetu. Dovoljno je mali svet da se pronađemo, a dovoljno velik da nam nikada ne dosadi. Kao zvezde rasute po nebeskom svodu, šetaju ljudi, sastavljeni od istih strahova i snova, sijajući potpuno drugačijim sjajem. Guraju svoj kamen koliko god im tuđa sloboda to dozvoljava. U jednom trenutku ne primetivši, počeli smo da volimo. One. Uplićemo neizmenične sudbine, a kada ti plačeš, plačem i ja. Mada to ne moraš da znaš. A kada si ti srećan, ja sam još srećnija, a to ću ti dozvoliti da vidiš. Kao deca, držimo se za ruke, ne bili se zadržali na nogama. Možda nekad i padnemo, ali nećemo dalje od zemlje. Onda se držimo još jače. Ponekad ja posrćem, izvini. Ali kada ti posrneš, moja ruka će odmah biti tu. Kada pustimo ruke, to je uglavnom da bismo zvaničili obećanje malim prstom. Volim kada mi prepričavaš šta se dogodilo. Volim kada optimistično sanjaš i podržavaš moje maštarije. A onda razmišljamo o planovima za budućnost, koje kasnije zaboravimo, kako to inače čine mladi. Ispunjujuće je kada se naše želje ostvare, ali isto tako uživamo svim onim trenucima u kojima smo ih kovali. Raduje me tvoja poruka, tvoj poziv i onda kada govorimo ozbiljno ili kada me zoveš na izložbu. Ne volim sve one šale koje govoriš na moj račun, ali sve zaboravim kada počneš da se smeješ ono što si sama izgovorila. Ponekad se i posvađamo, rastanemo se besni. Neko vreme ne pričamo, baš me povrediš, znaš? Stižu mi tvoje poruke i znam da je vreme da se ponovo uhvatimo za ruke, jer razumemo da nam je tako lakše i jedino moguće. Čak i kada probamo drugačije. Ne brini, bit će vremena za nas, bar tako verujem. Nadam se da i ti. Ali kada ti neko drugi pruži ruku, nemoj moju ostaviti u vazduhu bez reči, važi? Ako dođe neko novi da me zameni, znaj da ću biti iskrena, a rešenje ćemo naći, bar smo uspevali svih ovih godina. Ali oprosti mi što nisam bila najbolji prijatelj. Oprosti što nisam uvek pomogla, što sam bila nekad drska, što sam te povredila, što sam prećutala, što kada sam te iznervirala, ispričala sestri. Oprosti kada te nisam izabrala za paru u školi ili sela pored tebe u klupi. Oprosti što sam dopustila te neko pored mene tu povredi. Nema opravdanja. Za moje odluke, to su moji izbori, a to sam ja. Često biram pogrešne. O, jedan trenutak, uspomena, događaj, datum, reč, savjet, zagrad, jedna ti, sve, sad jedan izbrisivi deo mene. Neću zaboraviti, obećavam, sve ono što si učinila za mene, niti ću se ikad pokajati što smo toliko vremena proveli zajedno. Zapravo izvući ću sve osmijek iz tebe da oboje naše doba. Eto, hvala ti, nadam se da shvataš. Za sve one jedinstvene prijatelje u mom životu. Dobro večer. Ja sam Lena Malešev, idem u Zmajevinu gimnaziju. Pročitat ću vam dva svoje rada. Prvi rad je zapravo samo jedna rečenica, to je zapravo bilo i obavezno, a tema je zapravo jakamuz, turska reč koja nema prevod na srpski, a značila bi oca i mesečina na vodi. Danas sam opet video onu bledu devojku koja noću u spavačici ide do parka da bi šetala po ivici jezerceta, i u njemu gledala kako se zaslepčujuća mesečina presijava na mirnoj površini vode, a kada ju se učini najjačom, ona se baca za njom pokušavajući da uhvati svetlost. I još jedna priča, park. Pogledam u devojčicu na ljuljašci, kako je srećna. Iznova, kada dođe do vrha, ona vrišti od straha, kao da ne zna da će za manje od sekunde biti dole. I tako u krug.
O Bože, kada će već jednom shvatiti da ne može ništa da promeni? Mora da nauči da se ne plaši. Pa dobro, ona je samo dete. Naučit će je život. Možda ni ja ne bih drugačije prošao da sam na njenom mestu. Na kraju krajeva, ko se ne plaši, pada. Bilo ljuljoška ili život, sve se svodi na isto. Ako se plašiš da padneš, ne možeš da uživaš. Jednostavno. Ali devojčica ima majku koja je pazi. Koga imam ja? U mojoj 73. godini, nakon 53 leta, moja voljena me je ostavila. Uvek je bila tu, sa mnom. Ona mi je bila podrška i govorila mi šta i kako da učinim. Sad mi se život sveo na beskrajno sedenje u parku, posmatranje ljudi i žal za prošlošću. Kako mi se ovo desilo? Od kako sam je upoznao, kao da je deo mene umro i u toj se praznini nastanila ona. Pobogu, vidi onog dečaka na klackalici. Ona bezobrazna devojčica mu preti svojim odlaskom, a on je gleda očima punim nade i bezazleno veruje da ga neće ostaviti da bi otišla na tobogan. E, dragi moj, zar stvarno misliš da će se ona obazirati na tebe i da ti neće ostaviti na cedilu i pustiti te da padneš i razbiješ se? Ajoj, to mora da je bolelo. Eto ti odgovor, neće. I moja draga je tako mene ostavila nakon 53 godine. Zašto toliko i mislim o njoj? Pa to je samo još jedno razočaranje u životu. Toliko sam star, a i dalje se nisam navikao na poraze. Kako je to jadno. Ona je kriva. Uvek je bila uz mene i nikad me nije ostavila samog izbunjenog. Uvek mi je govorila šta da radim. Moji prohtevi su joj bili važniji od njenih želja. Veštica jedna. Uvek se žrtvovala za mene i trpela moje kaprice. Čuvala me kao malo vode na dlanu. Beštija jedna. I na kraju svega, samo je jedno jutro nema sa leve strane naše kreveta. Nema je u kuhinji, nema je kod komšinice. Nema je. Smrkava se. Već nema nikog u parku. Bože, kako je park jeziv kad nema ljudi? Uopšte, sve izgleda drugačije kad nema ljudi. I moj stan je pust i strašan bez te prokletinje u njemu. Šta bi bilo kada bih sao na klackalicu? Matora budalo, pa nemaš nikog sa druge strane. Ma nema veze, sam ću. Eto, uspevam, isto kao da je i ona sa druge strane. Potpuno isto. Dobro ti je tako. Idem kući. Mislim da još uvek imam onaj revolver u fioci. Dobroveče, moje ime je Aleksandra Vukčević, dolazim iz medicinske škole 7. april i ispričat ću vam jednu sasvim istinitu priču iz mog najranijeg detinjstva. Sve počelo kada je moja mama dobila parfem čije bočica neodoljivo podsjećala na zlatno jaje, što je mene oduševilo. Satima sam posmatrala sjajnu površinu koja je reflektovala moj lik. Jednog dana, zlatno jaje proizvelo čudan zvuk. U početku sam se uplašila, ali vrlo brzo sam shvatila da će se odatle uskoro nešto izleći i zato se oglašava. Pokušala sam da nateram našu mačku da sedi na jajetu dok iz njega ne izađe mače. Međutim, ta mačka je bila jedna vrlo nervozna životinja sa očiglednim nedostatkom majčinskog instinkta i odbacila je jaje. Pošto nisam imala drugog izbora, usvojila sam ga i zaklela se da ću ga paziti. Bilo je prilično neudobno gledati crtaće iz nepomičnog položaja u kom sam morala da budem dok sam ležala na jajetu. Takođe je postalo teško odgovarati na stalno zapitkivanje ukućana šta pobogu radim sa maminim parfemom, ali preživela sam. Trpela sam sve to nekoliko dana dok se moj trud nije napokon isplatio. Uz puckanje, dim, magični prah i svim onim što inače prati ovakve trenutke, Iz jajeta se izlegao zmaj. Imao je zlatnu, sjajnu krljušt i bio je toliko mali da je mogao da mi stane u šaku. Nazvala sam ga Ljuba, po dečaku iz vrtića kojem je bio tadašnja simpatija. Spavao je u korpi za prlja veš, što nije bilo baš idealno mesto za zmaja, ali sasvim je dobro poslužilo za sakrivanje od roditelja. Svake noći sam se iskradala iz kreveta jer se Ljuba plašio mraka, pa sam ga tešila i držala za rep, on je meni pričao i pevao. Bili smo nerazdvojni. Međutim,
jedne noći ga nisam zatekla u njegovoj prljavoj kućici. Otišao je. Spakovao je ono malo stvari što je imao u neku čarapu i napustio me. Ili ga je mama to jutro ubila, misleći da je običan gušter. Ne znam. Dobro večer, ja sam Konstantin Tomić. I ja ću vam izrecitovati jednu moju pesmu koja je bila odgovor na temu Adnaljub. To jest, trebao sam da opišem reč Adnaljub, koja na ruskom znači osoba koja je za života imala jednu ljubav. Sada, imao sam književni hendikep, gde nisam smeo da koristim glagole u ovoj pesmi. Zaista. Samo klupa. Iznad nje mi. Izlazak sunca u vazduhu. Sni. A oko nas svuda svet prevara i bluda. Svi ti slepi tumarači sa 17 godina. Ubrzo venčanje. Da li pametno? Više manje. Ali mi još mladi i puni strasti. A zli dusi, ko zli dusi? Ljubav, vezanost, a vezanost lanci. Ipak, pun mesec za medeni mesec. I mi zaista na mesecu. Jedan beskraj jednog maja, dal do kraja ili 50, kako god. Ljubav nam u kredencu. U neko bolje podne, na nekom boljem svetu, pčela u cvetu i tvoj malo viši glas. A zli dusi, ko zli dusi, čovek, otet od nas. I godine. Te slepe gadosti, kada odjednom u nekoj radosti, zbog mladosti. A na onoj klupi mi još glupi. Poljubac slatki za život glatki, na smrtonosno to trenje. Činjenica, taj šećer plus to vreme, alkoholno vrenje. Nekad ravničarska reka, svemogućna, al krotka, sasužena, divlja, a oko nje klanci, polustarac, pijan. Pri dnu života. Ljubav, vezanost, a vezanost, lanci. A šećer plus to vreme. Buna mi. Jadahija, jer sebe mi muka, slanina, luk, rakija, zli duh, čakija. Napukli sat, al drhtava ruka, hvala Bogu, ne prerazen mi vrat. Čak i ja na podu. Zagrlje, plač. Pa ona mi spas. A zli dusi, ko zli dusi, bez čakije uz nas. I opet godine. Al ovaj put boljitak. Na jednom sve jasno. Usnula dva oka, sad budna. Sa neba svitak i jednom jednoglasno. Trudna. I u tvojim očima, pored starosti klete, eto dete. Sada bez sve te sete, svog jada i bede, bez jedne godine blede. Jer eto, dete. Od glave do pete naše dete. I godine. Blizu mi izdah, sve češće suze, sve ređi pravci. Na zli dusi, ko zli dusi. Život,
spali lanci i na postelji tužna jedna pesma muka, tebi leva, njemu desna ruka i mi takvi, tako veliki, tako sjajni, kraj mi za ugla, mi beskrajni, malo ljudi, lepših, večnijih od nas. A zli dusi, ma svi dusi, slepi za čas. Dobro veče. Ja sam Simeona Jakišić i idem u gimnaziju Isidora Sekulić. I pre nego što vam pročitam svoju priču, volela bih da vam kažem nešto o njoj. Naime, kako je naš predavač Marko već rekao kad je čitao Rašinu priču, imali smo zadatak da napišemo jedan običan svakodnevni događaj i da uradimo još dve varijacije na taj isti tekst. Po uzoru na Raymonda Kenoa i u mom slučaju to izgledalo ovako. Beleška jednog ludaka. Gledam kroz prozor. Svetla oronulog semafora. Bled pešački prelaz. Žvake stopljene sa betonom. To ne vidim, ali znam. Nepoznata lica, čudne grimase. Bezbroj koraka koji u stvari nikuda ne vode. Ni to ne vidim, ali znam. Komešanje na prelazu. Nisam siguran šta se desilo. Mora da je bilo nešto važno čim ja nisam video. Ja nikad neću saznati. Spazih devojku preko puta mene u zgradi. Imitira me. Gleda kroz prozor i ne pomera se. Živa uopšte. A jeste, evo, trepnula je. Upravo mi primetila. Počinje da plače. Zašto me niko ne voli? Sad ću ovo da zapišem. Doktor kaže da bi možda bilo korisno za analiziranje mojih projekcija. Subjektivan stav jednog doktora. U mojoj je ordinaciji, ali imam utisak da nije toga svestan. Sumano to gleda kroz prozor. Ukidač njegovim projekcijama uvek postoji, a na meni je da ga pronađem. Možda mu smeta uporno smenjivanje jarkih svetala onog semafora. Monotonost šara pešačkog prelaza. Ne verujem da je to u pitanju. Bezdušnost onih koji se javno i bez srama odriču svojih žvaka kada ih sasvim iskoriste, bacajući ih na beton pored kanti da bi ih drugih dokrajčili gaženjem. Čisto sumnjam. Gomila ljudi od kojih svako ima drugačiji izraz lica. Pa to je normalno, mi smo klonovi. Samo se nadam da ih ne analizira. To bi ostalo bilo površno, pa vidi ih prvi put. Mislim da je upravo skrenuo pogled ka prelazu. Nešto se desilo, a ja nisam video šta. Možda se ukidač tu krije? Najverovatnije. U šta to blene sad? A, eno, neka devojka stoji pored prozora u zgradi preko puta njega. O, čini mi se da mu je namignula. Smeška se. Dobro je da mu se desilo nešto lepo, da ga malo ohrabri. A nema ni potrebe da čitam ovo što je sad počeo da piše. Sve mi je već jasno. Objektivan stav jednog naratora. Gleda kroz prozor svoje ordinacije. Semafor i pešački prelaz, sasvim standardni. Žvake po betonu, ništa neobično. Različiti ljudi dolaze, različiti odlaze. Jednostavno, kao i uvek, svi prolaze. Na prelazu se ne dešava ništa vredno pažnje.
Nekoliko nezainteresovanih tela se nespretno mimoilazi. A ovo što trenutno posmatra u zgradi preko puta njega nije devojka kako mu se čini. To je samo njegov odraz u daljini. Sad je odlučio da zapiše svoj iskrivljeni pogled na svet, jer mu je druga strana njegove ličnosti, tako rekla. Da, doktor ne postoji. Ili ludak ne postoji. Ili doktor ludak. Ili ludak doktor. Odlučite sami kako vam je volja. Sve u svemu, to je ista osoba. A ja? Zašto nikoli pominje šta ja radim? Pa ja sam tvorac ovog ludila. Maštam o događajima koji se nisu desili niti će i ukrašavam ih prilično poremećenim likovima, koji su isto toliko nestvarni koliko i ova priča kojoj sam se posvetio umesto stilovima pisanja. Posledica toga je da ovaj lični stil kojim sada pišem zapravo i nije ličan, već je neka besmislena mešavina kenovih. Međutim, ako uzmete u obzir to da sam i sam jedan beznadežno skrenut lik sopstvene priče koju živim, onda je ova mešavina i više nego dobro rešenje, imajući u vidu moje sposobnosti i kapacitete. Dobro večer, moje ime Marina Bajić i dolazim iz gimnazije Jovan Jovanović Zmaj. Tekst koji sam odabrala da čitam, ujedno i prvi tekst koji sam napisala za Blogiramu, i on je nastao veoma brzo, gotovo u jednom dahu. Haotičan je, nije savršen, on ima svoje mane, međutim ja sam ga prigridila tako kakav je, poput neke majke koja ne ume da se ljuti na svoje dete duže od 2 sata. Odabrala sam upravo njega, jer me najbolje opisuje kao osobu i zbog toga mi je drag. Devojka u ogledalu. Otvaram svoje beleške pre početka današnjeg razgovora, međutim, prekida me naglo otvaranje vrata. Kao po običaju, došla je 7 minuta ranije. Marinija anksioznost nikada nije dozvoljavala da zakasni. Zapravo, toliko je čvrsto stezao osjećaj krivice da je radije dolazilo i pre vremena nego da dozvoli sebi kašnjenje. Namrštila se pod belinom fluorescentne sijalice i mrzovoljno sela na stolicu uz nagli trzaj nogu. Nije joj smetalo da mi stavi do znanja koliko ne voli ove razgovore. Pa, ponovo se srećemo, započela sam. Znaš, stvarno bi mogla da promeniš ovu sijalicu. Užasno je jaka svetla, zbog nje zidovi izgledaju belji nego što jesu. Uostalom, daje utisak kao da smo ušli u mrtvačicu, a ne kod psihologa. Kako se osjećaš danas, Marina? Kao i svake prethodne srede, hvala na pitanju. Odgovorila je sa dozom neizbježnog sarkazma u glasu. Nemoguće da se svaki sreda osjećaš isto kao i prethodne. Sasvim je moguće. Kao što i ti meni postavljaš isto pitanje svake srede, iako već znaš odgovor, to me krajnje živcira. Dakle, osjećaš se iznervirano, zapisujem kratke teze čekajući sledeći odgovor. Zašto se uopšte ovi razgovori održavaju sredom? Ne volim srede. Zašto? Tako su nebitne, kao srednje dete. Čovjek ne zna kako da se osjeća sredom, niti je početak nedelje, niti kraj. Možda me zato i zoveš sredom, tada se najviše dvoumim. Učutila je na nekoliko sekundi, prstima je počela da prelazi preko brade i usana, te se zagledala u svoje cipele. Znala je da hoće još nešto da kaže, samo je treba malo vremena da sastavi rečenicu, malo vremena da odluči da li je želi reći naglas. Sredom volim da pišem, preispitivanje i konstantno prepravljanje napisanih rečenica mi pomaže da izgradim kritički stav. Da li čitaš sredom? Čitam svaki drugi dan, samo ne sredom. Sredu čuvam za pisanje. A društvo? Izlaziš li petkom uveče? Petkom? Ne. Subota je idealno vreme, imaš nedelju za odmor, a euforija od petka splasne dovoljno da se opustiš. A nedeljom? Šta radiš nedeljom? Ležim, čekam ponedeljak. Samo ležiš ceo dan? Da, nedelja je tu da samo da prođe i da se uveče u 10 osjećaš beskorisno jer ništa nisi uradila tokom dana. Mada lažem, zapravo ustanem iz kreveta 3 do 4 puta da popijem kafu i odem u toalet, i to je nešto. Šta ti najviše nedostaje iz detinjstva? Sve.
Nedostaje mi da zaspim na kauču u dnevnoj sobi, a zatim se probudim 3 sata kasnije u svom krevetu umotana u ćebe. Nedostaje mi vožnja biciklom na kojem me je deka vodio. Imala sam jednu malu crvenu stolicu koju bi on zakačio za korman i tako bi se vozili duž Kea svake nedelje. A sada sam previše velika da sednem u tu stolicu, a i čovek vremenom biva primoran da nauči sam da vozi. I bilo bi apsurdno da sada deka i ja sednemo pa se vozamo pored Dunava. Nedostaje mi šetnje gradom sa roditeljima koje su se uvek završavale tako što bih se ja pravila da mi se spava i onda je tata morao da me nosi na leđima do kuće. A šta te čini srećnim? A kiša. Zvuk kiše me smiruje, volim da sednem pored prozora i čitam. Tada se osjećam pospano, ali srećno. Ako zaspim, možda me neko ipak prenese u krevet. Klinula sam glavom u znaku razumevanja i privukla svesku još bliže sebi. Kako se osjećaš danas, Marina? Bez reči i najave uspravila se i uputila ka vratima prostorije. Pogledom sam ispratila njene korake. Devojka u gledalu, ljutito me je posmatrala. Dobro večer, ja sam Gažo Aleksandar iz elektrotehničke škole Mihajlo Pupin i moj sastav se, ili moja priča se zove Kutija sa alatom. Ako me neko pita da li imam brata ili sestru, kažem ne, ali imao sam par godine. Ivan je moj mlađi brat i u njegove 3. godine bili smo nerazdvojni. Sećam se kako smo vikendom ustajali rano i gradili crtaće dok nas roditelji ne pozovu na doručak. Kako smo trčali napolju, igrali se sa klikerima, davali se odbojkaškom loptom, pretvarali se da smo junaci iz crtaća i da spašavamo svet. Nažalost, nakon njegovog 5. rođendana se razboleo. Obična pretplada, rekao je doktor. Moji roditelji su po receptu uzeli lek i odlučili da sačekaju sa nadom da će pretplada proći. Jedan mali pio je Ferveks na svakih sat vremena, ali to nije pomoglo. Kijao je svaki drugi minut i razbacivao sline svuda po stanu. Ja sam, protiv svoje volje, primoran da provodim dosta vremena sa njim i taj dan je bio kao i svaki drugi. Otišli smo napolje, ali zbog njegove prehlade, veoma smo se brzo vratili unutra. Dok smo skidali jakne, kinuo je po meni i mojoj omiljenoj majici. Shvativši šta je uradio, krenuo je da se dere kako mu je dosta ove prehlade i kijanja po svemu i svačemu. Opet je kinao po meni i u tom trenutku je pukao. Tata je na našoj polici za knjige imao kutiju sa alatom. Ivan je uzeo čekić i počeo da se nekontrolisan udara. Nakon 4 ili 5 udaraca je pao. Dok sam ja za to vreme stojao, zaleđen od straha i pokušavao da shvatim šta se upravo dogodilo. Odjednom njegova ruka se ponovo otrže, ponovo kreće, uzima čekić i nastavlja sa udarcima, dok se u jednom trenutku nije čulo pucanje kostiju. Kad sam došao sebi i pokušao da ga zustavim, bilo je previše kasno. Bacio sam zadnji pogled na njega pre nego što sam otišao do kupatila i to će mi ostati u glavi dok je sveta i veka. Njegov slomljen nos, njegovi ispadnuti zubi, njegovo natečeno oko i dan danas me proganjaju. Nakon par trenutka provedenih u kupatilu, pozvao sam mamu. Vrativši se u sobu, video sam da se nešto pored Ivanovog tijela pomera i od toga mi je pozvalo i onesvestio sam se. Sljedeće što se sećam je da sam u krevetu i majka je pored mene na stolici. Od doktora smo saznali da ono što sam ja video bio je mali puž golać. Par njih su živjeli u njegovoj nožnoj šupljini, kako kaže doktor. Sva ta sluz koju su proizvodili, jadnog malog su terali na kijanje. Na sahrani svima je rečeno da je Ivan poginuo u saobraćajnoj nezgodi. Naravno, nisu svi poverovali u to i svako ko je tražio istinu dobio je istu priču što je dobila i policija, to jest ovo što ste upravo sada čuli. Ivan je, ali vidite, Ivan nije stvarno ovako poginuo. Ivan nije bio dovoljno visok da dovati čekić, ali vidite, ja sam bio sasvim dovoljno visok. Hvala.
Dobro veče, ja sam Andreja Kargačin iz baletske škole, idem u treći razred, švercovala sam se. Moja priča ima 4 dela, nemojte da se zbunite. Atelje. Njegov atelje je bio ono što su možda svi očekivali od mene. I ja sam to od sebe očekivala. Bila sam hipnotisana i malo, sasvim malo, ili ne toliko malo, ljubomorna. Sve što sam ja do sada uradila, sve na što sam mislila da je šokantno i inventivno, sve je izbledelo, onako malo, urađeno nevešto, na jeftinom papiru, jeftinim bojama, pred ovim ogromnim kompozicijama, jasnim kao odraz u vodi. Ispojiti stare predmete, drvene kutije, odbačene cevi, telefonske slušalice sa neverovatno ekspresivnim portretom. Zašto se ja toga nisam setila? I taj portret, moji portreti, nikada nisu izgledali toliko živo. Nešto u njihovim očima je progovaralo. Moji su uvek bili zalepljeni za papir, a on je uspeo da ih smesti u prostor između papira i realnosti. Ali to nije bilo ono što me najviše zbunjivalo. Prvo me obradovalo to što je rušio predrasude o tome kako jedan umetnik izgleda i kako se ponaša. Nosio je farmerke i tamno plavu majicu. Nije nosio ni perje, ni zeleni bade mantil, ni narandžastu periku, nije pričao unazad i nije jao supu viljuškom. Pričao je punih usta, pio je pivo, pričao je o fudbalu. Pričao je o anegdotama iz svog života. To su bili uobičajeni banalni događaji i svi njegovi postupci o njima bili su banalni i smešni na lik detetu sa sela koje je došlo u grad i tek uči kako da se ponaša na javnom mestu. Rekao je da modele nalazi na internetu. Komu se dopadne, njega naslika. Pitali smo ga za jedan vasionski triptih. Pa, pročitao sam jednu divnu pesmu i eto, palo mi je na pamet da tako nešto naslikam. Samo to. I tada sam počela da se pitam, gledajući ga kako se cereka pokušavajući da ispriča nekakav vic o perici. Da li je to sve sasvim slučajno? Da li su njegove slike pametnije od njega? Da li je on uopšte svestan šta stvara? Osjećala sam kako kaplice besa sleću na mene kao komarci na upaljenu lampu na terasi. Da li sam ja budala što sam čitala sve one knjige? Irena nije volela da je ljudi daju modne savete. Zapravo, mrzela je to više od svega na svetu. A ovo, rekla Irena taj dan veoma ushićeno. Pogledala ju je procenjivački. Ne, narandžasta ne ide uz to bordo. Ostale devojke su nosile bordo. I sad, narandžasto i bordo ne ide. To piše negde u nekoj knjizi. Irena se prezrivo nasmela. Ko će njoj da priča o tome? Pre 2 nedelje, Dragan je radio na nekom slučaju. 20-godišnja devojka plavih oči je ubijena nožem u svojoj dnevnoj sobi. Prva stvar koju je primetio bila je krv. Mnogo krvi. Mnogo krvi divne, crvene boje. Crvena je boja života u tečnom stanju. A on je uvek mislio da je plava. Plava krv, to znači nešto sasvim drugo. Zelena. To bi bilo lepo. Zelena krv. Da li bi onda drugačije posmatrao ovu scenu koju vidi pred sobom? Da li bi ta krv i onda izgledala tako preteće? Da li bismo i tada imali taj nagon koji imamo sada, kada vidimo crvenu tečnost kako lipti iz nečeg organizma? Ta devojka imala svetlo-plave oči. Krv je mogla biti svetlo-plava što se njega tiče. Nebo curi iz čoveka. Sofa u dnevnoj sobi je bila jarko-žuta. Drečala. Nije primetio Pepe od cigarete na podu pored nje. Ta sofa je bila drečala. Dragan je dobio otkaz posle 5 dana. Tužno se osmehnuo svojoj ženi, nekako zbunjeno, ne znajući šta da kaže ili uradi. Bilo mu je žao, strahovito žao, pošto je mnogo voleo taj posao, koji očigledno nije bio onaj za koji je on predodređen. Stajala sam pred njom, divnom, plavookom devojkom malo starijom od mene. Gledala me kao da sam joj rođena sestra ili dugogodišnja drugarica. Kao da smo malo pre bile na nekoj kafi. Nisam ga ni čula kako dolazi iz druge sobe. Kako vam uspeva to, ti portreti,
toliko živo izgledaju. Zamislio se, izgledao je tako jednostavno, kao dete. Ja razgovaram sa njima dok ih slikam. Imam odnos sa njima kao da su živi. Zato su oni sada stvarno tu. Klimnula sam glavom, kao da je taj odgovor toliko jednostavan kao što zvuči. Kao da je taj čovjek tako jednostavan kao što izgleda. Kao da je svet tako jednostavan kao što se meni do tada činilo. Hvala. Dobro večer, ja sam Andreja Savić, idem u gimnaziju Svetozar Marković i čitat ću vam pesmu koja se zove Ne gledaj dole. Ovaj život je šou, ovaj cirkus, ova žica i ti i ja. To je danas, to je sutra i tako do beskraja. Prva lekcija hoda po žici kaže ne gledaj dole. I nikad i nisam, od prvog dana samo sam gledala korake tvoje. Pratila te misleći da ti znaš šta radiš, jer tvoj pogled vazda je prav, ti tako smelo gaziš. A ti i ja plešemo nad istim ponorom iz dana u dan, nogu pred nogu, s kraja na kraj. Kad je loše, ti ne daš da klonem, ti si oduvek posticaj. S tobom je život doživljaj, ti si osmeh, topla reč i smiraj. Ali vreme odmiče, godina jedna za drugom, i mada to ne želim, istinu uviđam s tugom. Tvoj smeli korak se više posustaje, a nekad prav pogled gubi se i nestaje, dok s užasom gledam osobu što predamnom postaje, neko drugi, ljuštura prazna, senka onog od pre. A onda, jednog dana, tokom predstave nove, primetim kako krajičkom oka potajno gledaš dole i shvatam, ti se ne bojiš pada, tebe u stvari ambis zove. Odjednom me ophrvaju beznađe, tuga i strava i proključa u meni sebični bes, ne želim da ostanem sama. I želim da vičem, ali fali mi glas, fali mi reči. Želim da pitam zašto, želim da te neko spriječi. A ti, kao da znaš, uz tužni osmejak mi kažeš. Godine hoda po žici, uzele su svoj danak, a ti si srećo bila jedini razlog za ostanak. Naučih te da smelo gaziš, pokazah pravi put. Molim te, nemoj mi zameriti što moj završava tu. Dobro znaš da ne verujem ni u pakao, ni u raj. Ne tražim ništa od toga, ja samo želim kraj. Sklapaš oči, puštaš se, lice umornog, a spokojnog. Dok ja stojim i nemo vrištim, beznadežno, očajno. Tresem se i jecam na tom košmarnom misli. Nikada više ti i ja zajedno na ovoj našoj žici. Naglo zavesa pada da nas od publike zakloni, da da priliku slomljenoj meni da se ponovo sastavi. A sutra je novi dan i znam da se moram sabrati, jer ovaj život je šou, a šou mora da se nastavi. Dobro večer svima. Zahvalila bih se svim prisutnim gostima što su izdvojili vreme da bi čuli naše radove. Moje ime je Dragana Lisić, dolazim iz gimnazije Jovan Jovanović Zmaj i pročitat ću poslednju priču za večeras. Rad koji ću pročitati je napisan po zadatku koji je nazvan introspekcija, gde je trebalo da poniknemo u sebe i razmislimo o budućem pozivu i te svoje misli pretočimo u esej. Nažalost, nisam uspela da napišem esej, te ćemo vam sada moji prijatelji sa blogerame i ja pročitati, ili bolje da kažem, odglumiti dramu koju sam napisala. Introspekcija. Lica. Ja književnik. Ja pravnik. U sukobu sa ja književnikom. Ja gunđalo, u sukobu sa ja književnikom i ja pravnikom, a neretko i sam sa sobom. Mama, drugarica K, drugarica J,
drugarica S. Atos, pas drugarice S. Pojava prva, soba, krevet, rani popodnevni časovi. Jagunđalo, budis. Mama, šta se dereš? Pa je danas datum. Četvrtak. Lagonom korano polođe. Datum, ne dan. 12. valjda. Au, pa ja treba danas da napišem tag za blogeramu. Za šta? Blogerama. Kome ja pričam? Ustaje. Doručkuje ili bolje reći ruča. Sprema se i odlazi u bioskop. Pojava druga. Ja književnik u bioskopu sa drugaricom K. Gledaju Santa Maria della Salute. Nakon završetka filma izlaze iz bioskopa i zastaju na autobuskoj stanici. Kako ti se sviđa film? A šta ja znam, ništa posebno. Očekivala sam da ću saznati o Lazi nešto što nisam znala. A i ona scena gde se Linka i Laza bačare u raju, ti je baš bila neophodna. Jedino što su potrefili jeste da Vojn dosta liči na Lazu. Nego, hoćeš sa mnom sačekati drugaricu, jer... Za koliko stiš? Pa, za pola sata. Ne mogu. Moram akurski da... Ja, nemoj te rudne reči. Turski. Moj neće biti ni skoro gotov. Može Budimirka da se slika s njenim rokom. A treba i tekst za blogiramu da napišem. Au, srećno s kim. Idem, vidimo se. Odlazi. Jagunđalo stoji na stanici. Smrzava se. Zove drugaricu ja da proveri da li je krenula. Nakon pola sata ona napokon stiže. Konačno, ukipila sam se ovdje. Nisam ja kriva što se nisi na vreme javila i što si ne organizovala. Baš ti hvala. Kako samo umeš da utešiš čoveka. Ajde, idemo u onu radnju da pogledaš to što si htjela. Ne mogu dugo ostati, imam rođendan drugarice s večeras, a ni čestitku još nisam napisala. A treba još i tekst za blogeramu da napišem. Odlaze u šoping. Nakon 2 sata. U Bože, sačuvaj. U stanu drugarice je. Ja književnik. Pije čaj od divlje trešnje. Piše čestitku drugarici sa. Bar ovo je gotovo. Još mi ostane da napišem tekst za blogeramu. Na rođendan ćeš da pišeš. Što da ne? Prošli put sam pisala u busu. A znaš da ja izgubim inspiraciju ako ne zapišem odmah? Dobro, ali ako ne napišeš pre dinjaka, nemoj ni posle. Ni na šta neće ličiti. Šta? Pa svi književnici su bili autosi. Andrić i Crnjanski blijeli u kafani Moskva stalno. Ko zna kakva su samo dela tamo nastala. Nisi ti Andrić. Nemoj biti. Dobro, de. Idem da se nađem s drugaricom sve pa izlazimo. Vidimo se. Hajde. Javi mi da znam da se živa stigla kući. Pojava treća. Jagunđala. Sa drugaricom S u nekom kafiću pije koktel. Čeprka po torbi. Vadi papir sa mašnicu. Evo ti ovo dok se nije još izbužvalo. Presrećno. Jo, kad je si ove godine napisao, to nisam očekivala. Ostavi to stoko, nije ti još rođendan. U ponoć čitaj. Nego, šta pijemo? Vina. Od vina mi muka. Ja ću vinjak. Poruči, ja treba pišem tekst za blogeranu. Nemoj da si se usudjela da pišeš. Pitat ću se. Danas je poslednji dan za slanje. Dobro, de. U 3 sata ujutru odlaze u stan drugarice S. Jagunđalo u belim pantalonama pada u sneg. Drugarica S umire od smeha i pomaže joj da ustane. Ulaze u sobu. Nadam se da ti je bilo lepo. A ja ni tekst za blogeramu nisam napisala. I muka mi je. Jel mi tu telefon? Nećeš mi zapisati. Spava jedva gleda. Ako se bude povraćalo, ide u kupatilo.
U pola deset ujutru, zvoni alarm. Drugarica se ustaje i budi, Jagunđele. Pisat ću sledeći put na vreme. Šta me drmaš, gde gori? Ustaj, moram na dnevnu žurku sa drugom T. Sa drugom T? Na dnevnu žurku. Sad? Pa iste dve amibe. Donesi mi vode, izgoreću. Donosi joj vodu, ali kako su vrata ostala otvorena, u sobu ulazi Atos. Jagunđelo. Jedva pobeže od Atosa. U 11 sati stiže kući. Doručkuje. Da li da legnem da odspavam malo? Ne. Prvo napiši tekst da budi ravu. Sve jedno kasno za slanje. Laku noć. Hemoj se nikad ne probuditi. Budi se u 4 popodne. Ruča. U 8 uveče ispraća goste. Seda za laptop. Do 9 proverava šta se dešava na društvenim mrežama. Konačno otvara Word. Šta sad ja da napišem? Osjećam se kao kad me vaspitačica pitala šta ću biti kad porastem, a ja joj rekla da bi joj sve malo uvukla da ću biti vaspitačica. Čuj, vaspitačica, pa deca bi se pobijala dok bih ja mirno visila na pisu. Aj, ko bi toj balavurdi išta mogao objasniti? Jedino da im crta. U osnovnoj školi sam shvatila da bih u stvari volela da radim sa decom, ali zrelijom. Osnovci ili srednjoškolici su bar malo razumniji od ovih urdića. Ne uvek. A išla mi i matematika, pa sam zato upisala Jovinu gimnaziju sa ciljem da posle nje završim PMF i predajem matematiku u školi. Ali Jovina je brzo srušila tu kulu od karata. Prva ocena mi je bila dvojka iz matematike. Eto, buduća profesorka. Nema šanse. Naći ću nešto drugo u čemu sam dobra. Valjda. Čuć se, sad je moj deo. Shvatila sam da mi ništa ne ide tako dobro kao srpski jezik i književnost. Jedino tu sam dobijala petice i bez očaja. A nije mi ni mrzelo ni da svakodnevno kuća otvara svesku, što nije bio slučaj sa drugim predmetom. Imala sam Budimirku, sjajnu profesorku koja... Imala sam, tako je, prošlo vreme. Mukni. Sjajnu profesorku koja me je zainteresovala za predmet. Spremala me se valjano i za takođe. Došla sam do okružba, falio mi bod da prođe na republiku. A drugarica je prošla. Joj, po sledeće godine ću da učim i čitam dok se ne onesvesti. Vidjet će oni pomisliti tada. A druga godina je bila divna. Romantizam. Radičević, Zmaj, Đura Jakšić i srce moje, Lana Kostić. Pa realizam, Tolstoj, Balzak i naš Radoje Domanović. Ne znam što je lepše. Bila sam ljela kao suđe. To je proizvalo drugo mesto za republičku takmiče. Nije samo to, mlađi. Bilo je tu i takmičarskog duha, teranje inata i želje za nagradu. Pitanje je da li bi postigla taj rezultat da nije bilo i ovih faktora. A prvo mesto je izmaklo jer nisam dobro pročitala pitanje. Brzopletost i nedovoljno snači ne čuti. U trećoj godini mi se dela nisu toliko sviđala. Od onih silnih, ukletih pesnika me bolela glava. A i Budimirka je popustila uzde. Nije stigla da odradi gomilu dela, jer ipak smo mi morali da radimo na Griniću u prvih 2 meseca, bože moj. Pa me onda još pitaju zašto mi je tema maturskog rada, motiv straha u Andrićevi deli. To je u stvari strah koji se boravi u meni dok smo radili Čupriju, da je to poslednje delo koje ćemo ikada uraditi u mature. Ne lupetaj! Tu temu sam odabrala zato što sam bila očarana Andrićevi života. Htjela da istražim koliko su Borana putavnici i ostali strahovi se oslikali u jednom delu. Nisam rekla da mi u trećoj godini palilo 2 boda do trećeg mesta na republičkom takmičenju. No, važno je učestvovati. To su i mislili gubiti.
što se tiče četvrte godine, publika je skroz izletela iz polaza. Prvih mesec dana smo radili proces koji je trebalo da bude urađen još u trećoj godini. A i dela su, Bože, sačuvaj. Recimo, danas je mama umrla ili juče, ne znam. Ili, hajde da se obesim. Ne miču se. Zazivaju mi glavobolju pri samoj pomisli na nje. Ili petaš. Kad se malo više udubiš u ta dela, shvatiš da nisu ni najmanje pisane bez veze. Spremati se i ove godine za takmičenje. Samo da ne bi radila prijemni ispit, da se ne lažemo. Uvijek biraš liniju manjeg otpora. Ne valja ti to. Bubreg bi dala, samo da ne moraš usmjeno da odgovaraš na prijemnom namde. Kad već spomenim prijemnu, da kažem po kojoj reči i fakultet. Odlučila sam... I nisi ti ništa odluči. Čuj vaga da odluči. Prekidaj me, molit. Pomislila sam da ne bi bilo loše pomiriti staru ženu za profesorskim zanimanjem sa jedinim predmetom koji mi ide, pa upisati srpsku književnost na filozofskom fakultetu. Naravno, niko me nije podržao, jer Bože moj, to nije FTN. Vrhunac nepodrške je dostigao direktor škole sa izjavom. Posle toga ti ostane samo se dobro budaš i čitaš. Nek se neko nekad usudi u mom prisustvu da pohvali Jovinu gimnaziju, glavu ću mu razbiti knjigom. I to zbirkom iz matematike ovih sa FTN, jel te? Hvala. Kad Dijana se javila u trećoj godini i nadovezala se na petu, da studiram psihologiju. Taj predmet mi je bio vrlo zanimljiv, jer smo ga imali u drugoj godini. Mislila sam kako bi bilo divno razgovarati sa ljudima koji imaju neki problem u želji da im pomognu. To je u suštini primarni poziv koji osjećam. Pomoć ljudima. Što da ne upišeš medicinu? Nisam rekla, želim da spašam živote bolesnih ljudi, niti. Želim da rečim kijelicu babinsku šiluka svakog četvrtka. I ne dopada mi se generalno ovaj sistem lečenja. Dakle, fizijatar posmatra kao gomilu prštenova, a gastroenterolog kao jedan prejedeni želudac. A niko te ne posmatra kao kompletnog čoveka koji ima želje, strahove, brige. Ne, ja želim da pomognem ljudima na neki drugi način. Da im pomognem da se ne nerviraju, uživaju u životu. Da poznaju lepu i manju lepu stranu stvarnosti. A mislim da bi to mogla kao subjektivnost. Svako delo nosi bezbroj životnih lekcija koje bi mladim ljudima u školi mogli koristiti, ako bi bilo pretočeno na neki lep način. Ali ti to nećeš moći. Ja bih kad pitaju da li da pročitaju Zločin i kaznu, odgovoriš im da rade kako hoće, ali da je Dostojevski ipak mogao da piše o studentu koji je ubio babu i na 200 strana, ne ja 500. Ili, ako te pitaju za pesmu Santa Maria della Salute, ti se rastapiš i kažeš da je divna. To nije dovoljno da ispuni čas od 45 minuta. Ne umeš da se rasklineš kao budinika i predavači sa blogerame, te da pričaš 3,5 sata i budeš zanimljiva. Ali verujem, to bi što je ostekla na fakultetu i kasnije iskustvo. Želim da na neki način menjam svet, a upravo da mladima svet ostaje. Možda bih kao profesor književnosti uspela da probudim neku vatru u mladima kojom bi oni promijenili neke stvari na boje. Kako se nas kod mene na sve? Ja, ovdje se da me nije bila kada. Nemoš pravo tako da me oslavljavaš. Nego menjanje sve. Ja želim da menjam sve. Tačnije, Srbiju. Pogledajte oko sebe. Ovdje se ne zna ko više krade, oni koji vode zemlju ili oni koji su vođeni. A ubistva i silovanja su nam kao dobar dan. Huligani i dileri slobodno šetaju ulicom jer je sudija korumpiran ili zaplašen. Žene i deca nasilja, žrtve nasilja, plaču u svojim sobama, nemaju adekvatnu zaštitu. Svema tema treba stati na put. Ja želim da branim nevine i nezaštićene i da budem noćna mora onima koji ih podržavaju. Milion puta su ti rekli, ne možeš protiv vetrenjača. Nisam ja vetrenjača i nisam jednom tihoć. U pitanju je naša realnost koja će biti sve gore ako ne budemo menjani. Tu realnost kroje političari. Ne možeš sa njima, ne možeš ni protiv njih. Znam te dobro. I za njih važi neki zakon, valjda. Jeste. Zakon koji ćeš ti napamet da učiš, a znaš da ti to ne ide. Na osnovu člana 21. Krivičnog zakona, bla, bla, bla. Zar vidiš sebe tako narednih 50 godina?
Ja želim da se slobodno i umetnički izražavam, a ne kroz norme i članove. Pa to ubija kreativnost. Ali da molim te, pa znaš sama da kao advokat možeš pisati i objavljivati knjige. Eto, tvoj Laza Kostić je bio pravnik, kao i mnogi drugi pisci. Ali znam i da ne bih imala toliko vremena za pisanje, jer bih 100% sebe dala na ovom svijetu. Samo vi menjajte svijet. Završit ćemo u kartonskoj kutiji Vladini Bosiru, gde niko ne misli o zaradi. Izvini, molim te, ali advokati, na primer, odlično zarađuju. Za razliku od profesora kojima djaci piju krv za 40.000 mesečno. To si upravo. Nije se ovdje ovdje. Bitno je raditi ono što voliš. A mogu držati privatne čase. Spremati djeca za prijemni, tako dalje. A pitanje je da li ćeš ikada javiti kao profesor. To je najsupistarnije zanimanje. Jako kada se pravo bižete? Malo sutra. Ko bi ti plaćao advokatsku kancelariju? Ko bi ikada čuo za tebe kad ima mali milion drugih advokata? Prođeš kroz ulicu Maksima Gorkog i sumučiti se od njihovih tabli. Pa mogla bih raditi u sudu, ne moram imati svoju kancelariju. Onda su ti šanse za zaposlenje iste koliko i meni za školu. Ja gunđalo. Gleda na sat. 11:30. Boga i narod, neće niko ovo sve čitati. Trebalo je da napiše esej, a ne dramu. Hajde, lako. Tišina. Kraj. Zahvaljujem se našim dragim blogeramašima na ovako divnom i inspirativnom predstavljanju, a sve vas, dragi prijatelji, pozivam da u salonima Matice Srpske, kao što je to običaj naše kuće, nastavimo ovaj razgovor i evociranje nekih delova najinteresantnijih sa kursa blogerame u salonima Matice Srpske. Hvala vam na pažnju.